desi kad prigrliš haos našeg prijateljstva? Ovo ne bi moglo da se desi ni uz sve planiranje na svetu. Nadam se da ćemo im se svideti. Sigurno si ih upoznala jednog od prethodnih dana. Reci mi, šta će se desiti? Ne, prvi put. I drago mi što sam sa drugom polovinom našeg zabavnog dvojica. Spremna? Posebna dostava! Mi smo vaši ogromni džinovski obožavaoci! Hej, naš stalni dostavljač izgleda kao dve devojke danas. Mislim, danas je prvi put da radimo ovo. Juče je bio, drugačiji dan. Danas može da bude čudna stvar. Istina. Pa hvala što ste obožavaoci, ali moramo da, znate, odemo na pozornicu. Naravno, ne želimo da vas zadržavamo. Hajde, Sunset! Ali prije nego što nastavite, bar mi pružite tu čast da se rukujemo. U znak zahvalnosti za vašu muziku i sve ostalo što ste mi možda uradile. Mislim, za mene. Sve za obožavaoce.